Zahvaljujući omladinskom košarkaškom klubu Kruševac, o košarci se dosta priča ovih dana u našem gradu. A kakvi su to uspesi koje oni postižu, reći nam ovog jutra Stefan Rajičević, trener kluba. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, govorimo o košarci dosta, govorimo o vašim uspesima dosta. Ko nas je pratio, imao je prilike da vidi da ostvarujete i značajne pobede. Pa šta je onako najaktuelnije? Pa, pre svega hvala na pozivu. Što se tiče našeg kluba, kao i svake godine, takmičenje u svim uzrasnim kategorijama, od najmlađih, tj. Mlađih pionira, pa sve do seniorskog sastava. Evo, to nešto najaktuelnije je taj seniorski sastav koji u drugoj muškoj regionalnoj ligi do sada beleži sve pobede. Iz 4 utakmice to su 4 pobede. I nekim laganim korakom idemo ka nečemu što je potajno bio naš, ne ovo kažem cilj, ali nešto čemu smo se nadali, a to je borba za ulazak u viši rang. Tako da eto, sada nakon 4 odigrane utakmice imamo 4 pobede. U goste nam dolazi u nedelju u 15:30 ekipa Batočine, jedna iskusna ekipa koja takođe je pretendent za ulazak u viši rang sa našim nekadašnjim reprezentativcem, igračem Zvezde i Partizana, Raškom Katićem, što je za sve koji prate košarku u Srbiji jako veliko ime. Tako da, eto, bit će ta utakmica koju igramo u nedelju i koja će maltene reći gde smo i šta smo i kako idemo dalje. U suštini, nadamo se pobedi i nadamo se nastavku tog nekog niza. I to je nešto što se tiče tog seniorskog sastava. Juniorska, kadetska ekipa, pionirska, mlađa pionirska ekipa, takođe se takmiče u svojim ligama. To je nešto što mi želimo, volimo i radimo, i to su momci koji takođe to žele i trude se, i mi smo tu da im se nađemo, što se kaže. Da ih podržite na tom putu ka velikim uspesima. Kakva je konkurencija bila? Odnosno, kakve su ekipe bile te koje ste pobedili? Pa, što se tiče seniorske ekipe, ekipe proti kojih smo igrali sada ova 4 kola, su ekipe koje su realno, u odnosu na naš sastav, slabije po snazi. Ali opet, treba pobediti sve te utakmice, od toga 3 na strani, jednu kod kuće. Mi smo se dobro spremili, nismo nijednog trenutka želili da ta uloga favorita nam bude neko breme, nego jednostavno spremili se iz utakmice u utakmicu za ove neke dve naredne utakmice koje nam predstoje i koje će biti u suštini odlučujuće, ta utakmica kući koju sad igramo protiv Batočine i utakmica protiv Smedereva, starog prvoligaša iz Smedereva, ekipe koja je posle dugo godina rešila da vrati sport u Smederevo, da vrati košarku u Smederevo sa velikim budžetom, sa dosta igrača iz Smedereva koje su vratili, koji su isto se našli u tom projektu i žele da vrate Smederevo tamo gde pripadaju, u prvu ligu Srbije. Mi ćemo se truditi da im pomrsimo planove i da možda mi budemo ti koji će preći u viši rang. Jako kvalitetna liga i jako rang takmičenja možda ne deluje tako, ali jako dobri sastavi sa dosta iskusnih i igrača koji su igrali i najviši rang našeg takmičenja i sa dosta mladih i perspektivnih igrača, tako da vrlo interesantna jedna liga. Trudimo se, vidjet ćemo kako će to biti na kraju. Težite da pređete u viši rang. Šta vas tamo potencijalno čeka? Pa, znate kako, kao i mi pratimo sve lige i gledamo, i baš nam je to što se kaže, razlika između ovog ranga u kome smo mi i ranga iznad nas, po nekoj priči svih koji su u košarci i koji su tu, nije toliko veliki, ali sam taj ulazak u viši rang je veoma težak, jer dosta ekipa, ulazi samo jedna ekipa iz naše te lige koja broji 8 iz jedne, znači 16 ekipa, samo najbolji iz te dve grupe ide u viši rang.
voljeli bi da uđemo u viši rang jer mislimo da zaslužujemo to. Mislimo da po našem sastavu koji čine momci odavde, sve su to momci iz našeg grada, momci koji su nekada igrali takođe u prvoj ligi, drugoj ligi ovde u Kruševcu, od mladih momaka koji žele da igraju u prvoj i drugoj ligi i nešto više. Tako da mislimo da svojim kvalitetom zaslužujemo da se nađemo u tom nekom višem rangu. Da li smo spremni ove godine za to? Vidjet ćemo na kraju sezone. Nadamo se da jeste. Košarka je negde bila jako popularna ovde kod nas, pa je nas usledilo jedno zatišje i evo sad se polako vraća, da kažemo, na velika vrata uspesima koje vi postižete. Kakva je negde klima među omladinom? Pa, znate kako, ove godine, da li zbog uspeha našeg kluba i tih momaka koji su iz našeg kluba u zadnjih par godina otišli korak dalje i igraju i za reprezentaciju i za naše najbolje klubove, a naravno pritom i uspeh reprezentacije koje je bio ovo leto puno znači. Dosta dečaka se prijavilo da počne da trenira košarku kod nas, tako da znači i baš nam je drago što se vraća se taj kult košarke kod nas, vratio se taj kult reprezentacije. Videli smo svi letos, znači bili su puni kafići gde su se gledale te utakmice. Kažem, samim tim isto i mi sad kad igramo utakmice kući, nije to puna hala, ali polako se puni. Vraćaju se ljudi, vole ljudi. Ljudi vole sport, vole košarku iskreno u našem gradu. I dosta ljudi i po ulici nas pita, kad igrate utakmicu, kako, baš volimo da gledamo, došli bi u halu i tako. Tako da, nadam se iskreno da se košarkaški kult vraća polako u naš grad. Mi se iskreno jako trudimo da mladim momcima iz našeg grada pružimo svaku mogućnost za neku odskočnu dasku, za neki dalji njihov razvoj i napredak. Tako da, to je naš. A kakvi su nam talenti? Ta deca, koliko su? Znate kako, svaka generacija je priča za sebe. Mi smo imali, eto, prošle godine tu veliku sreću, prethodnih par godina, da je u našem klubu stasavao momak koji je realno za par godina NBA potencijal. Nidža Karalić, mislim, ja, pošto je košarka timski sport, ja volim da pričam o timu, ali opet kažem, to je nešto što se retko viđa kod nas. On je ove godine prešao u ekipu Megije, koja je najpoznatija iz naše zemlje kao ekipa koja proizvodi talente za dalje i za NBA. Ima ih i sada, jako puno momaka jako talentovanih, koji vole, koji žele, koji se trude i koji bi, ja se nadam, sutra dan mogli da dođu do tih nekih nivoa kao što je, eto, na primjer, Nidža koji je prešao u Megu. Mi bi zaista volili da oni ostanu ovde. Jednostavno, u ovom trenutku nije realna priča, jer nemamo trenutno šta da im ponudimo kao nešto više što bi oni mogli ovde kod nas. Tu dolazi ova naša priča gde mi kao klub želimo da tim mladim našim momcima, dečacima od 15, 16, 17 godina pružimo mogućnost da igraju već u seniorskom sastavu, jer nije rezultat primaran. Naravno, kažem, mi potajno želimo da idemo korak po korak, rang za rangom više, ali ono što je od starta i od osnivanja našeg kluba bio cilj, to je da tim momcima koji zaslužuju pružimo šansu u prvom timu i da se oprobaju sa mnogo starijima od sebe, jer to je nešto što, po našem mišljenju, donosi uspeh. I formira negde sportistu. Sezona takmičarska je u toku, ali svi oni koji negde žele, i dečaci koji žele da vam se pridruže, mogu to da učinu u bilo kom trenutku. Tako je, naravno. Mislim, svakog dana stvarno dobijamo pozive, jer dečaci, ali ne samo oni, najmlađi, jer sada nakon tih utakmica stvarno je dosta ljudi u hali. I ne samo na utakmicama prvog tima, nego na utakmicama i juniora, kadeta, pionira, pogotovo ovih najmlađih. Sada ove godine nam je, posle dve godine imamo mlađi u pionirskoj ekipu. To su dečaci koji su 2011. godište, to je 12, 11 godina, a pritom u tom našem sastavu su i dečaci koji su 2014. 15. godište, koji su, znači, baš ono, ne mogu ni da kažem dečaci, to su dečica. I na njihovim utakmicama bude baš puno
roditelja, baka, deka, prijatelja, njihovih drugara i to je nešto što stvarno puni srce nas koji volimo to i koji gledamo i stvarno želimo da pružimo tim dečacima mogućnost da budu tu, da uživaju, jer opet sport kao sport donosi mnogo više od pobjeda i poraza. To je jednostavno neko druženje koje oni pamte do kraja života, koje sklapaju se prijateljstva koja su, opet kažem, to isto to znači za ceo život. Tako da imamo od najmlađih do najstarijih dosta momaka. Naravno, svako ko želi može da pozove, da dođe, da proba, da vidi kako je to. Siguran sam da ćemo se svideti. I evo još jednom da pozovemo sve one koji vole košarku, da dođu, da vas podrže. Tako je. Nedelja u 15.30. Igramo derbi, Sloga iz Batočine je ekipa protiv koje igramo u nedelju. Jako bitna utakmica za nas. Spremat ćemo se, kako se zove, nedelje jako i da probamo da pobedom nastavimo naš niz. Kažem, manje bitno niz pobjeda, jednostavno trebaju nam te pobjede protiv direktnih konkurenata za plasman dalje. Također, čovjek koji je naš reprezentativac, čovjek koji je igrao na svjetskom prvenstvu, dolazi u grad Raško Katić za protivničku ekipu. Siguran sam da je jako interesantno za sve da budu i da vide, tako da pozivamo sve da dođu i da nas podrže. Da, kažu da je publika taj igrač više. Pa naravno, puno znači. Puno znači stvarno, pogotovo kada se sa tribina osjeti taj trenutak, kada ekipi možda ne ide u tom trenutku, pa kada se čuje podrška i aplauz i puno znači. Ja se iskreno nadam da će Kruševljani čuti da će vas podržati punim kapacitetom. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala puno na pozivu.